nismo svi mi toliko loši. Ili ipak jesmo. Ne znam kako se tačno određuje da li je neko loš ili nije i može li iko da bude samo dobar ili samo loš, ili je najčešće neka čudna mešavina to dvoje. Jednom kad čovek učini nešto loše, obeležen je time za ceo život. Okarakterisan je kao loš i ma koliko se trudio i ma šta činio da ljude uveri u suprotno, nikada se neće oprati. Učini jedno loše delo i uradi hiljadu dobrih posle njega. Zauvek ćeš ostati upamćen po tom jednom lošem. Zbog čega? Zgodno mi je da ovde parafraziram jednu misao Meše Selimovića. Zlo se dalje i jače čuje. E, zato je tako. Zato što se zlo ne prašta. Možda je i dobro što je tako. Verujem da nema osobe u ovom gradu i na ovom svetu koja u nekom trenutku svog života nije počinila neko zlo i tako se uprljala, bilo slučajno ili namerno. Svi smo činili zlo. Da li to onda znači da smo svi zli i da na svetu onda nema dobrih osoba? Da li smo podeljeni na crne i bele ili je istina ipak siva? Poštovani gledalci, Stanja Vukosavljević, moja i vaša gošća, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došla. Hvala, bolje vas našla. Zanimljivo si knjigu napisala, u narednim minutima malo se igramo. Malo se igramo sa senkama, tako je. Otkuda je interesovanje za pisanje ove knjige? Pa, interesovanje je zapravo krenulo negde od moje 16. godine. Od uvek sam voljela da pišem, prvenstveno se to videlo u sastavima. Dobijala si petice iz sastava. Tako je, da, naravno. To se kasnije nastavilo na mojim studijama, pošto sam upisala studije književnosti, koje sam naravno i završila, i onda je nekako za mene to bilo prirodno, da se pisanje prosto nastavi da proistekne iz toga. Hoćeš biti profesorka, čime ćeš se baviti u bliskoj budućnosti? Pa, zvanično sam diplomirani profesor jezika i književnosti, imam još tamo da odbranim master rad, i onda sam i to završila. Pa gde će život da me dovede, to ćemo videti. Umeđu vremenu. Umeđu si napisala zanimljivu knjigu, bila je i lepa promocija. Promocija je bila odlična, bilo je jako lepo. Održana je u Ustanovi kulture Palilula. Promociju je organizovala Književna omladina Srbije. Odziv je bio odličan, bilo je otprilike pa preko nekih 50-ak ljudi, tako da multimedijalna sala je bila puna. I svi su onako nekako emotivno doživjeli tu promociju. Bilo je jako lepo. To je zanimljivo, obzirom da su promocije jako slabo posjećene. Jeste. I onako što nam je svima najviše drago jeste to što je bilo dosta mladih ljudi. Odziv je bio odličan. Mladi su se prosto nekako valjda pronašli u toj tematici i poželjeli su, eto, da saznaju nešto malo više o tome. Da kažemo nešto i o tematici, da. To je upravo problem mladih ljudi. Jeste, upravo tako. Roman se bavi trenutnom situacijom mladih u društvu, njihovim položajem. I eto, ja sam prosto odabrala te neke novobeogradske blokove kao reprezentativni primer onoga, to je trenutne situacije u kojoj se mladi nalaze. To ne znači da na drugim opštinama situacija nije takva ili nešto lošija, ali prosto blokovi su bili reprezentativniji. Samim tim što sam i ja odrasla u njima, nekako znam iznutra, moglo bi se tako reći, šta se tačno dešava sa mladima i kroz kakve probleme oni zapravo prolaze, i osjećala sam potrebu da progovorim o tome. Mislim da je neophodno da ljudima ukažemo na probleme sa kojima se mladi suočavaju, zato što živimo u takvom društvu da nam mladi propadaju pred očima, a da mi ne činimo ništa da se to promeni. Šta je to najveći problem? Što muči omladinu danas? Najveći problem je to što ne mogu da nađu svoje mesto i što ih niko ne razume. Nama je potrebno jednostavno da nas neko razume, a pošto ne nailazimo na to razumevanje, okrećemo se protiv sistema, okrećemo se protiv društva, okrećemo se protiv sopstvene porodice. A mislim da je to upravo tu negde možda i srž problema, da sve kreće iz porodice, da nas porodica oblikuje prosto na neki način, a da onda dozvolimo da nas društvo dokreće. Jel se i na kraju igramo ili postoji srećan kraj? Kraj će ostati otvoren za sada, pošto postoje negde neki planovi da se možda izda i nastavak, tako da vidjet ćemo kakva bude situacija. Šta su ti rekli posle promocije? Uglavnom prilaze ti, potpisuješ knjige i što kažu? Ja, svi su bili onako u suzama i svi su baš emotivno to doživeli. Najdraže mi je bilo od svega što su ti meni dragi ljudi bili ponosni na mene. Eto, to je kada sam ih videla onako sve u suzama, prosto je ni meni nije bilo sve jedno. Sve ono što si planirala je stalo u knjigu, ali će slediti i nastavak. Ima još toga da se kaže. Tako je, ovo je samo početak. Recimo da bi ova prva knjiga prosto mogla se posmatrati samo kao prvo poglavlje. Ovo je nešto što treba da nas uvede u njihove živote, a kasnije ćemo naravno videti kakve to posledice ima. Gde Sanja vidi izlaz? Sanja vidi izlaz u promeni.
Nadam se prosto da će ova knjiga promijeniti nešto. Ne polažem neke velike nade u to da će promijeniti društvo, ali moramo krenuti od pojedinaca. Ne mora da znači da će promijeniti ni baš neke pojedince, ali eto i pokušaj promjene je valjda neka promjena. Da li se planira promocija van Beograda? Postoji... Ide malo do Republike Srpske. Ali tako je. Postoji ovaj opcija da se promocija održi u Bijeljini. To ćemo još vidjeti, ali planira se negdje od septembra mjeseca. Ima razloga zašto je Bijeljina? Ima razloga, imamo brojnu familiju tamo, tako da malo eto da podelimo to i sa njima. Dobro, da čujemo još. Još jedan odlog. Nešto da nam pročitaš. Suze su mi stajale u očima, ali nisam plakala. Nisam čak ni bila tužna. Ne mogu da se setim kada sam posljednji put plakala. Mislim da ne postoji mnogo stvari na ovom svijetu koje bi me posle svega što sam za ovih svojih 17 godina prošla mogle rasplakati. Osjećala sam se prazno, tupo, kao da u meni nema ničega, kao da sam bez duše. To je to, moja druga šansa. Spustila sam stopala na beton i pokušala da duboko udahnem i saberem se. Nije uspjelo, jedva sam plitko udahnula prije nego što me je pogled na moju drugu šansu potpuno zatekao. Prvi dan u novoj školi, recimo da sam se tako osjećala. I sad je vidim kao na slici, zgradu, moju drugu šansu. Kao da gledam u školu i školsko dvorište, mada mi više izgleda kao škola u nekom manjem mjestu, u nekoj manjoj sredini. Izvinite, ali sve to sa školom. Čak ni meni ne promiče tolika ironija. Kapija, dvorište i zgrada. Ništa više. Nigde čoveka, nigde glasa, nigde reči i nigde izlaza. Samo ulaz. Lepo. Kako se pisalo, pamtilo, blokčići? Pisalo se sve u ruku. Telefoni? U rukopisu. Zapravo imam kod kuće gomilo nekih svesaka koje sam ja ispunjavala sve naravno i hemijskim i običnim olovkama i onda sam sve to posle prekucavala. Dugotrajan je to proces bio. Da nisi književnica, bila bi možda manekenka? Hvala na komplimentu. Pa nisam sigurna. Držala bih se ja ipak, ipak književnosti, tako je. Sanja, hvala lepo. Hvala Nadam se da ćeš postati profesorka srpskog jezika i književnosti uskoro, a da ćemo se družiti možda tamo u septembru, oktobru ili možda do godine u nastavku možda, vidjet ćemo. Igra senki. Tako je. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala vama.